Dalje, idemo dalje. Imamo ekskluzivne snimke uhićenja Dine Drpića. Ana, di ti je maslac? Dino Drpić. A kaj ono znam, kaj ono da 5000 eura sam ono. Kaj ti ja govorim? Dobar dan. Gospodine, pričate na telefon, platit ćete kaznu. Čekaj, kaj viš da priča na telefon? Kaj govoriš? Pričate na telefon. Ko priča? Kaj govoriš? Kaznu ćete platiti. Ko priča na telefone? Priča na telefon. Vi, gospodine, pričate na telefon, platit ćete kaznu. Kaj priča na telefon? Kaj pričaš gluposti? Govori mi frajer mi pandur mi govori da priča na telefon. Pa kaj ti znaš ko sam ja, Dobar dan, gospodine. Pričate na telefon, platit ćete kaznu. Ma kaj ti znaš ko priča na telefon, nego čuj, kaj pusti da završi razgovarat. Kaj ti znaš ko sam, pa jegan za Dinamo, ne? Gospodine, pričate na telefon. Ma kaj razumiješ? Ma jesi ti normalan? Kaj me Ej, pomalo, gospodine, pričate na telefon. Platit ćete kaznu, razumijete li? Kaj ti mene Ti znaš ko sam ja, Gospodine, ne možete tako kaj goni se u materinu, da ti materina, ti on, kaj buš sad napravil? Kaj buš napravil? Evo ti, kaj... Nives! Evo, idemo u stanicu sad. Molim vas, mogu ja kako pomoći? Evo moja knjiga Gola pizdina. Odstupi! Pa daj pusti čovjek, on je dobar naš nogometaš. Molim te. Ajde, pizda. Ajde. Kaj? Odstupi od ovuda. Kaj? Ajmo. Halo. Ej. Kaj ti, drug, ono? Šuti. Vidi guzica je bila. Bože, majko, taj mali Drpić smino pokaže guzicu. Jeste čule da će Nive Celić dobiti nagradu Kiklop za golu pizdinu? Ste čule? Ja, da će dobiti Nagradu? golu pizdinu. Neće dobiti pizdinu, nego nagradu koja se zove, kako se zove? Klikton. Klikton, ne, Kiklop se zove. To ima više rečenica. Više, to je komplicirano. Djevojke, Želimirov slijed. Klikko se, Želimiro. Pa Gibo, prvo čestitamo na Zlatnoj ploči, nije to mala stvar. Je, nije malo, drago mi je to. Ajde, hoćete mi potpisati samo ovako koji, evo. Može. Imate dosta koncerata, je tako ove zadnje vrijeme? Neman. Nemate ništa? Neman. Ja sam završio s koncertima u ožujku ove godine. Sprema se, zato što ne mogu ljudima pokazati isti program 2 puta. Nije fair, treba svaki put biti drugčiji. Ovo je neka zajebancija, pa puno si mi drag, ali... Vidi mi samo, Gibo, dobri su mi keksi. Gibo. Ovo je više od onih bijele udovice, jel? Jel, to je to. Gibo, molim te, samo jedno pitanje. Kolači su ti super. Probaj ovo. Ovo je zakon stvar. Gibo, najte mi, Gibo. Gibo, još je ostalo, ima još. Gibo, molim te. Majko, kako bi rekao za Cibonija, lud je simpatičan. Jezus Marija, ma ste vidjeli, molim vas, zadnji put na red karpetu, ona Simonina mama se operirala i nosi sve. Svi su se operirali. Sve što bi ti ugovorila isto, Marija, da se i mi možemo pitati onoga, kako se ono zove? Delale. Da i nama organizira, pa da se mi malo pomalo... Što da malo dignemo sise, da malo ovo, da budemo mlade i lipe. Odlično. Pitat ćemo ga, red karpet. Red karpet, sad ćemo ga gledat. A sada nešto što su svi čekali. Tako je, redakcija Red Karpeta napravila audiciju. Nađemo Rikanu Veseljaku, ženu koja će ga voljeti. Pogledajmo tko je pobjedio i tko su kandidatkinje. Dobar dan, gospodine Riken. Dobar dan. Sjećala se s Nove TV intervju prošle. Srednja sestra Nanuti, tako je. Gospodine Rikan, imamo iznenađenje za vas, napravili smo audiciju. Hajde. Tako da, evo ga, nova žena u vašem životu koja će voliti vas. A nisam ja to htio da bude audicija. Neka, gospodine Rikan, samo vi pogledajte. Hajde, dobro, mi je smiš. Počnimo. Dragi Dikane, čula sam da tražiš ženu, javljam ti se ja. Mlada sam, zgodna sam, lijepa, ima lijepi osmijeh. Lijepi,
Pusa! Dragi Dikane, čula sam da traži ženu. Evo mene, ja bi te jako volila, ali neću kuhat, neću prat, neću ni pomivat. A u krevet sam najbolja. Dragi Dikane, da ti se javi na temelju oglasa. Volit ću tebe i tvoju Lanu. Meni ne treba šoldi, ja šoldi imam veliku penziju i ja tražim samo ljubav. Pusi mu pošalju. Evo ti jedna velika pusa. Ne bi ja pala nekako. Šta, niste baš zadovoljni, gospodine Rikan? Jesam, ali eto. Ali zato imamo specijalno iznenađenje za vas. Jel? A, ko? Uđite, evo ga. Gdje? Evo. Ova je već bolja. Ja sam Vlatka. Baš